I pozdrav ljudi, moji ime The Big Boy iz Blazina. Da. Ono što sad imamo je igra Polybridge, što ja kažem Polybear. Polybridge. Druga epizoda, pa ajde da nastavimo, znači... Sad mi brod treba da im prođe ovo crveno što i toliko odratite. Pravogaonik, valjda. Tu da treba brod da prođe. Tako da mi moramo da izbegavamo tu, to polje. E sad, pošto ja ovdje imam hidrauliku, ona podiže most gore, tako da mi možemo laganice da napravimo i preko ovoga da ide most, znači ravno. Ali, naravno, hidrauliku moramo da podignemo posle taj most. Ćemo da uradimo, sad ću pokazati i kako. Neka može to ovako i hidrauliku stavljamo na ovo. Ovdje dva puta stavimo da bi splitovali most, da bi mogao da se podiže. I napravimo još jedan delić ovdje. Stavit ćemo mi ovako, pa šta bude. Start. Znači prolaze prva kola i posle drugih kola prolazi, to jest diže se most. Tako, podiže se, digo se, ali ne verujem da će proći. I prošao je. Ok, super. Prošao je most. Jej! Da, prošli smo. Da, ispod budžeta, milina. Ups, mislim treba da krepiti. Idemo na... Treba se na next, a ne na stop simulation. Koji sam car. Može se ubrza. Može. Super. Next. Ok, sad imamo veći brod. Zanimljivo. Stejen ovdje na koju može da se stavi. Ok, ovdje se moramo da dižemo dva mosta, znači ovaj deo i ovaj deo, moramo da dižemo zajedno. Tako da sad ćemo da imamo kako ćemo to da izvedemo. Stavit ću ovdje što više mogu. Jo, pa gdje ćeš čovječ? Tako. Ovdje isto ću staviti što više mogu, pa ćemo poslije da pravimo, ne, kako da spojimo. Ok, vidimo ovdje, znači da za kabel onda. To nismo znali, dobro, zanimljivo. Što mi vjeruje da imamo kabel. Nisam znam čemu služi. Ok, jedan ćemo ovdje da stavimo, a drugi stavljamo. E, možda... Ok,
Ne znam da li sam mogao to da stavim. Ajde sad ćemo da vidimo da li sam mogao to da stavim. Hidrauliku. Ne na to. Nisam mogao to, too far. Mogu probam ovdje da je stavim. E. Zašto ne može, pa tu mi je ograničenje. Dobro, stavljam je tu. Jedan kabel. Ne, čekaj, imamo jedan kabel. Onda je ovo loše da zapravo da bude tu. Da, ovo će mi drži ovo ovdje. Too far. Bože, što sam ja upravo uradio. Tako. Pravimo bridge. Ok, mislim da ćemo da failujem i to baš ovo. Neka je... Ok. Sad ćemo na 150 brzinu. Try again. Da, ovo je baš bio fail. Ja, ali samo proba da vidimo kako će ti ispadne. Ništa, ono nešto sad bitno. Dobro, znam da je to loše i dalje, ali sad ćemo da vidimo još što možemo da uzmemo. Stavimo. Ok, još malo pa ćemo premašiti budžet. Ok, jedva čekamo. Se to desi. Imamo za još jednu samo ovu. I već smo premašili budžet. Start. Diži! Da, polomila. Ok, pogrešno smo uradili. Hidraulike će da dižu i ovo. Mislim da je to loše, što sam upravo radio.
Možda i nije. Ha, crc. Loše. Kako da znam da mi dižu obrodne hidraulike? Nema šansi. Nema šta da mi dobro dižu. Sve loše. Loša konstrukcija. Ne da sam arhitekta, pa bi možda i znao kako da napravim. A šta mislite da možda... Sad da stavim ja opravo. Ima vese, kako da nema. Samo da vidimo prilike, da, pa ovi ovdje opterećenje, veliko. Znači, moramo i tu nešto da napravimo. Nešto što će biti cool. Most, da. I ovdje isto neko veliko opterećenje. Ne znam na što. Ovako ćemo staviti. Već se poveš. I ti možeš se povešiš. Da, samo mi treba sad da mi digne most. Eto, samo mi još to treba. Sad da vidimo kako ćemo to. Možda da stavim da mi ovako bude most spojen. Ovo sam i treba road. Znam da je loše ovo, ali nemam drugi. Ajde. Mislim da je loše urađeno. Da. Polomio se celnost. Ponovno se isto desi. Da, veliko opterećenje na ovom ovdje stubu. Pa da ja možda napravim... Ajde, skinite se, tako. Ovdje, tako da ipak mora da ovo bude spojeno. Da ćemo da ga ima, da ga spojimo. Neka, nekako sam prošao budžet, šta fali. Prava korupcija u građevini.
Ne može to. Okay. Da li će sad uspeti? Moraš da uspeš? Ne, ne možeš. Ah, nema šansi. Raspao se most. Okej, da vidimo. Kako stoje stvari? Sve sam ubeđen da možda ovo trebam da koristim za dizanje. Kao stup. Jasno. Cable stavit ćemo te ajde ovdje. Baš mi koristit ćemo tebe. E, čekaj. Koristi kebul. Tako. Šta misliš da je možda... Ajde! Da ovo trebam ovdje da stavim. Da mi to bude neka konstrukcija. Dobro. Sada baci pogled, dobro, pada ovdje, što nije ovdje povezano, nije ni ovdje, boga mi. Tako da bi sad mogli odavde da pošljamo da gradimo veliki most. Bože, šta sam ja upravo uradio? Tako. Tebe spajam, tebe... Okej, tebe mogu s tom da spojim, tebe ne mogu s tim, okej. Sad da bacim pogled. Okej, ovo gore se drži, to je zanimljivo, to mi treba da se drži. E sad, ide zanimljivi delić.
hidraulika. Mora zakačiti na nešto visoko. Ne, vidi ovo, mislim neću hidrauliku. Ja ću baš da premašim budžet. Da vidimo samo kje je veliko opterećenje na ovome. Počne da diže sad most. Da, pada sve. Zašto udari u ovo? Sad. Počne da diže. Jej, ne obravi most, super. Ok, ovo smo rešili, ovdje da ovdje. Sad idemo na ovdje ovdje. Hidraulika će opet biti na nekoj onda toj visini. Too far. Shit. Ja sam sad uništio. Loše komande, znači. Na desni klik se uništava. Super, sad nemoj da povežem hidrauliku. Samo da se pusti ponovo malo niže. Ako ne bude radilo, ubit ću se. Far opet. Ne više para. Okej. Uzeli smo sve iz budžeta šta je moglo da se uzme. Molim te, molim te. Ovdje je celmost. Super. Ovdje gore popuštam. Kablu nisam stavio. Zašto nemam pojma? Nemam pojma, stavio sam ga tu, pa šta bude, bude. Puć, pada se. Da, ova gore. Definitivno ova gore. Popusti. Nemam više keša. A na zadnju, da ima gdje možda ima suvišne. Nema nigdje suvišne, evo možda ovdje. I da li će uspjeti? Ne, neće. Ne mogu da verujem.
Pa da ćemo ostati. Pravimo onda ovako. Tako. Stavim da mi ovo diše ovdje. Da stavim da mi ovo diše. Kako će da ispadne? Duh. Da, ovo mora se spoji od donji put. Tako da, nije to. Good. Mora ipak da se diže s ove strane. Vod. Okej. Sam provjeravamo, e sad možemo da stavljamo suštini da mi ide. Ne. Ne znam zašto uvijek kliknem na start. Iako ne želim start, ja kliknem na start. Puštajuća muzika, ali ja si da, mislim malo već počinje da se nerviram. Nisam vidio, ovo pada dole, znači mora ovo da se pričvrsti. Ovdje pada na ovom delu, ovdje pada.
radila, ovdje imam previše stvari. Stvarno imam previše. Ja žugomilam. Sam genij. Provati će da bude. Ali neće da uspe opet. Svi iz početka. Daj, idemo... Nema pojma. Exit. Daj. Opet. Ali jednostavno nemam predstavu kako da to izvedem. Dobro. Stavio sam i bude ovdje. Lud. Ću ovako da spojim, pa ćemo da vidimo posle kako ćemo da uradimo. Ok. Ovo odvajamo. Ups, ovdje smo odvajali, nismo trebali. Ok. Dižemo to. Napravimo sad deo sa kog diže. Zašto je to udarilo, ali baš me briga. Krećemo. Upravljanje. Ćemo odavde sastavimo. Dobro, pretpostavili smo da će ovdje da udari, tako da mi tu isto treba zaštita. Zašto bi ovdje udarat, da to mi nije jasno. Znači, bukvalno kad zakorača na brod, udari me, to jest na brod, na most. Bože i ja, počet sam već da ludim ovdje. Ajmo sad ovako i
Ovako. Jej, prešao je. Sad kako će da ispadne dizanje. Udarit će brod. Slomit će mi most. Znao se. Da, ne mogu preko ovog, vidim mogu. Zašto nije htjela da mi stavi? Ajde, možeš. Digni lepo taj most. Što se desio? Da. Ajde sad. Možeš. Digni mostić. Idemo. I opet će da ga razvali. Znao sam. Sad ćeš mi hidraulikom podići. Čak i ovaj deo. Ti ćeš mi dizati taj deo. Ajde. Opet će se razvali. Snos! Stop si mi tiš. Sad... Ops... Ne, hidrilik na drugom delu. Ali će ga polomio, tako. Znaš što ti treba da imaš hidriliku, čoveče? Isto i ovaj da te vučem, baš me briga. Prolazi. Prolazi! Tako da možemo mi sad isto da uradimo. I sad sam upravo zaznao stvar. Dobro, ovdje sam imao mostić ovako. Tako da ćemo to i sad imati i sa hidraulikom dižemo ovako, kao što smo dizali i pre. Molim te, možeš. Moraš. Yes! Van budžeta, baš pa briga. Ups, vidio da nije lepo most stavio. Može, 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 neee.
Dobre. Super! Uspao sam. Jej. To je bilo to, ljudi, od mene od ove epizode. Idemo u sljedeću. Ja vidio da ima dva mosta moram da pravim. Ok, nebitno. To je bilo to od mene. Hvala što ste gledali i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Da, moje ime je Dubi Boj, iz Playzina i to je to. Ćao!